Dobar vam dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno druženje nedeljom. Sada je to već tri meseca, je li tako? Tri meseca. Tačnije, 12. decembra. Prvi niški triler, kako smo ga nazvali svi onako, i publika i učesnici i obožavaoci i kritičari, prihvati ili odbi, je imao svoju premijeru u Nišu. I evo, tri meseca od premijere najavljujemo premijeru i u Beogradu. Danas sa nama Božidar Pešić i Miloš Mitrović. Dobar dan, dobrodošli, momci. Jel imate osjećaj da je prošlo već tri meseca od premijere? Pa evo sad baš pričamo kako kad je prošlo tri meseca. Baš nemam, ja nemam nikakve osjećaje, kao da je proletalo baš. Baš imam takve osjećaje nekako, kao da je sve došlo, kao da je juče bila premijera ovde u Nišu. Pa da, nismo stali ovi tri meseca zbog organizacije, šta ćemo dalje, kako ćemo. Tako da je zaista brzo prošlo, jer mi smo imali 12. decembra. Odmah nakon toga smo radili neke promene u filmu, ne neke drastične naravno, ali malo smo skratili film za nijansu, poslušali kritike, naravno, ljudi koji su gledali, kako bi ova beogradska premijera bila još u tom smislu jača, kvalitetnija. Tako da, pa onda je samim tim od januara da smo krenuli da radimo na organizaciji premijere. I zaista je brzo prošlo, evo. Dobro, sad kad pogledam, tri meseca je sasvim dovoljno vremena da se negde slegnu utisci, da se možda objektivno sagleda čitava situacija i objektivno sagleda film i vide možda greške, možda propusti. Jel bi sad bilo nešto drugačije da može? Da ponovo snimamo. Pa da, da. Mi smo se toga dosta s jedne strane plašili, ali s druge strane nam je bilo drago zato što je to pokazatelj našeg napretka. Mislim, ako smo nešto radili pre tri meseca i onda gledamo sad to i vidimo neke greške, to je znak da smo mi u stvari napredovali, da možemo da vidimo te greške i da sledeći put ne ponovimo to isto. Tako da u suštini donekle mi je drago što smo imali, što smo videli te neke greškice koje smo, mislim, uspeli da prepravimo, da vidimo sve to. I on, mislim, to će da nas čeka kroz život i dalje isto tako. Jer sam nekako si na grečkom uči, tako da ne plašimo se mnogo tih grešaka i tih stvari. Mislim da sve to usputno. Jel bi sad uradio nešto drugačije? Sve bih uradio. Ekipu ne bih menjao, to je sigurno. Ali sve ostalo bih uradio drugačije. Ba dobro, Miloš je objasnio da je to sve normalno. Ali svakim gledanjem, svaki put kad smo mi gledali film, ne znam koliko puta smo do sada gledali, videli smo nešto novo što bi moglo da se promeni i ostalo. Ali nije moguće menjati sad u postprodukciji. To su uglavnom greške u samom scenariju. Znači neka srž koja sada nije moguće da doživi tu neku promenu. Ali znamo i to je nauk za idući film. A na kraju krajeva zato smo i radili ovaj film. Da bi videli kako je biti režiser, što smo bi pričali, glumac, kamerman i sve ostalo. I sada znamo, naravno nikad nije dovoljno iskustva, ali znamo šta bi to moglo da bude bolje za drugi. I da idući film bude stepenik dva, tri više od onog što smo radili do sada. Pričali smo i pre premijere i posle premijere o tome koliko je u našim uslovima, iz vašeg iskustva, koliko je u stvari bilo komplikovano snimiti tako veliki projekat sa tako malo para ili bez para. I da je to uglavnom sve bilo na dobro oprobani, stari oprobani srpski recept na inat i na volju i na to da se može uprko svim otežavajućim okolnostima. Koliko je teško opet i u takvim istim uslovima organizovati premijeru van Niš, odnosno u Beogradu. Sve smo svesni i svesni sada koliko je teško, jer u samom procesu dani idu. Imamo mi dosta tih peripetija, problema, finansijskih uglavnom su to finansijski problemi koji vuku one ostale. Ekipu, opremu i druge stvari. I jeste bilo teško. Sa ove distance sada shvatam koliko je to stvarno bilo u neku ruku nemoguće, a opet smo to odradili. I dođe neki novi problem, evo, gotov je film, bila je niška premijera, lako ćemo mi beogradsku, međutim, uopšte nije lako i još je teže i svaki put baš pričamo, mislim, iznenađeni smo koliko je teško organizovati tako nešto van Niša, jer ovo je naš grad ovde. I što se tiče publike je bilo lako, brzo smo rasprodali salu, jednu, drugu. A sada
to nije naša, koliko god to možda i glupo zvuči, nije naša publika, to je realnost. Nije naš grad. Nisu čuli za film kao što su ljudi iz Niša čuli i okoline ovdje. I probiti se je zaista teško, jer je potreban marketing, a kakva smo ekipa, mislim, svi sve radimo, tako svi radimo i marketing, koliko je u našoj moći, tako ćemo i naši. Dobro, vam se učinilo u jednom nekom trenutku da je to možda preveliki zalogaj sad kao, upravo to, nije naša publika, nije naš grad. Bioskop u kome i premijere i sva ostala, sve ostale projekcije imaju vrlo ozbiljne produkcije i marketinjski vrlo jake. Je li to može da uplaši malo u nekom momentu? Mislim, ne bih ja sad, baš sam super sam nemožao. Da. Je li da ste se uplašili? Sad baš razmišljamo da li idemo na premijeru. Da, otkazuj se. Premijere u MTS dvorani, tada smo rekli, glavno mjesto gdje se održavaju sada premijere svih filmova, pa ne samo filmova i predstava, pošto oni imaju i dvoranu i bioskopske sale, tako da imali smo neku dozu straha da li je to mjesto gdje naš film treba da doživi premijeru. Ali ako se već ukazala prilika da bude tamo film, zašto ne bismo to i prihvatili? Mislim, čulo se da smo napunili brzo salu ovdje, čulo se i do Beograda i oni su ponudili mogućnost da bude tamo premijera kada je u pitanju Beograd. I naravno da smo to prihvatili, a onda tek sledi razmišljenje, je li to definitivno za nas, za naš prvi film, smo mi pa dobro, to je sumnja. Da li je naš film dovoljno kvalitetan da se nađe na takvom mjestu? I evo sad kad su bile generalne probe, bile su ekipe, pa sad ajde da pomenem Južni vetar, Indigo Crystal Film, to su izuzetno jake produkcije. Oni su imali isto, uporedo generalne, to jest probe filma kao i ja, podjednako sam ispoštovan od strane MTS dvorane kao i oni. I sa te tačke gledišta ja sam prezadovoljan. Miloše, a glumački sad kad govorimo, opet kažem, sa distance 3 mjeseca od premijere i koliko? 2 godine od početka snimanja, ili tako? Sada skoro tri. U međuvremenu, naravno, svi ste, kad kažem, porasli, ružno će da zvuči, ali sazreli i drugačije se odnosite i prema poslu i prema, mislim, na studijama glume. Je li imaš sad ono, kad pogledaš pa kažeš ili kažeš, kako sam ovo mogao da odradim tad? Pa više imam ovog prvog, ali se trudim da mi to ne remeti. Mislim, svestan sam svega toga, svestan sam da prošlo je skoro, eto, 3 godine. Čovjek se za nedelju dana promijenio, ne za 3 godine. I onda mi je sve to bilo jasno i nekako sam bio spreman na sve to. Ali, šta znam, nije baš, kako da kažem, nije baš prijatno kad se vidi, kao, aha, mogu si ovo bolje, zašto sad? Svi glumci kažu, ono, glumci, veliki glumci, poznati glumci, ali kao, ja snimim film i sebe ne gledam više nikad. Ne pogledam film, mislim. Pa ne znam, nekako, ja sam, meni nije bio problem. Nije bio problem, baš zato što sam, ono, hteo da vidim šta sam uradio i zato što, mislim, kad radim, nemam, kažu drugi ljudi indikaciju, ali ja nikad ne vidim sam sebe. I onda je ovo dobra prilika, jer kad si igra u pozorištu, baš je teško da vidiš sam sebe ovdje, makar imaš priliku. Onda sam rekao, naravno da hoću da vidim. I video sam mnoge stvari koje mi se nisu dopale, ali me ništa to nije poremetilo da mi ubije motivaciju, želju, sve to, nego naprotiv, probudilo mi je želju da radim na tom i da to ispravim za neki naredni projekat ili ne znam negdje. Ne, ja neću da prestanem da pričam, kada govorim o ovom filmu i vašem radu, ja nikada neću prestati da pričam i da se divim načinu na koji ste izgurali sve to. Od početka snimanja, od jedne ideje, od grupe drugara koji kao ajde da probamo nešto pa mobilnim telefonom, do filma koji je imao onakvu premijeru u Nišu i nadam se će imati isto takvu premijeru u Beogradu. Znači, prosto neverovatno, ja ne znam da li sa te tačke gledišta i sa ove distance ste vi svesni koliko ste vi veliku stvar uradili već. To pričamo uvek, ali nismo svesni. Mislim da ne, jel da? Samo zato što proces i dalje traje. Ja mislim da kroz par godina kad krenemo da radimo neki drugi film i kada cijela ova procedura postane repriza, mislim, radimo iz početka, onda ćemo biti svesni eventualno, i tad je pitanje, šta smo radili sada. Kada dođe bolja oprema, kada dođe, mislim, i mi kada budemo ono zreli i bolji u samom poslu, onda će biti pitanje, ono, samo sebi pitanje kad postaviš. Da li
smo svesni šta smo mi u stvari uradili. Mi smo samo radili ono što volimo. Nama stvarno ovo, mislim, baš smo pričali bili, nikad nama nije bio cilj. Nama je bilo samo ajde da probamo da snimimo i snimali smo, samo smo radili ono što volimo. Ovo je došlo kao proizvod tog rada, tako da ga nazovem. Tako da, ne znam, baš je čudno onako sad kad se sve vidi kako smo krenuli iz čistog entuzijazma svega toga i došli do ovoga, baš je... Ali, ne znam, da smo imali to u prvom cilju, u prvom planu, kao da smo išli da nam je to bio cilj, mislim da možda čak i ne bi... Možda bi doživjela premijeru, doživao film. Da, ali ne bi bilo ovako kako je sad. Ne znam, nekako, samo smo pratili osjećaj. Pa kao kad glumac ide na fakultet zbog slikanja, zbog... Da, popularnosti, jel tako? Da, poznati i ostalo. Ali imali smo mi trenutke kada sedimo u auto posle nekog snimajućeg dana. U stvari još nije bilo snimanje, ali ajde. Idemo svi kući i na kraju sedemo u auto i onda pričamo kako bi to izgledalo, naša premijera u Nišu, Beograd, ali naravno to je više bilo priča i zezanje iz neke sprdnje. Nego što smo bili ozbiljni da će to i da se desi evo sad. Dobro, ali zato je niška premijera je stvarno bila fantastična. Film, i o tome smo pričali i ranije, film traje dosta dugo. I vrlo je teško, osim ako nisi, ne znam, ko pola, da držiš pažnju gledalaca 2,5 sata, recimo. Je li tako? To je 2 sata i 10. Jel smo sad skratili na 2 i 10? Da, sad je 2 i 10. Međutim, pažnja je bila i tekako. Publika je bila fokusirana, dočekani i ispraćeni ste ovacijama. Kakav je osjećaj kad kreneš nešto da radiš drugarski, iz čiste ljubavi i onda napuniš salu i onako ti ljudi sačekaju? Mislim, ja sam bila tamo pa meni bilo onako ko, ne znam, ja sam imala, čini mi se, ne mogu da kažem veću tremu od njih, ali prosto je meni bilo neverovatno sa koliko ovacija ste dočekani, sa koliko ljubavi je taj film ispraćen u stvari. Da, pa to je sve bilo prelepo. Opet, koliko god da smo se mi, ne znam, nekako kao spremali, pričali o tom, ajde, sad će premijera, moramo ovako, moramo onako. Opet sve to zatekne čoveka i nismo baš poremeti planove, tako da je sve bilo spontano, sve je bilo, ne znam, samo smo opet, kažem, pratili taj osjećaj, pratili sve to i ne znam, ja sam bio kao na sedmom nebu, ja sam bio presrećan, stvarno. Nisam skidao ni osmeh s lica i ne znam, baš čudan osjećaj, ali i lepo. Baš lepo. I pa opet kažem, nama to nije bio, što je još bolje, nije bio cilj, nego je došao kao proizvod. Eto, te naše ljubavi prema tome. I onda je to još tri puta lepše smo doživjeli sve to. Tako da, ne znam, baš meni je bilo puno srca. Ne znam, ja nemam osjećaj kad je bila premijera, nisam imao neki osjećaj te lepote. Naravno da je meni lepo u tom trenutku i sve. Ali zbog toga što nismo mi samo došli da se poklonimo na kraju filma, već smo imali potrebu i da budemo tu što se tiče same organizacije pred crvenog tepiha, u toku crvenog tepiha, ulaska u salu i svega ostalog. I onda je mozak bio zakupiran više tim stvarima nego uživanjem. E, to je ono što bismo sad promenili kada je u pitanju beogradska premijera, da više mi uživamo i budemo opušteni koliko je to moguće, a za to su potrebni ljudi. Eto, to je ono što meni nije dalo mogućnost da 100% opustim u toku same premijere. Dobro, pošto smo pričali o procesu upravljanja filma bez para, kakav je proces distribucije tog filma u MTS dvorani i šta je zapravo, koju to sve logistiku traži? Sad ono kao imaš film, i bit će ti premijera u Beogradu i sve to mnogo lepo zvuči, ali verovatno je opet na mišiće. Jeste, ali oni su čuli za naš film jer smo prodali kartu u nekom rekordnom roku pa smo bili na toj top listi filmova koji su brzo prodali karte. Ne samo filmova u Nišu, nego uopšte u Srbiji. Tako da su iz MTS dvorane čuli za samu priču. I sa te strane mi smo imali odličan prolaz na kraju krajeva i Cinegrand bioskop u Nišu je izuzetno jak, tako da kad smo mi tamo uspeli da napravimo to što smo napravili, onda MTS dvorana isto nije problem, tako barem oni misle. I tu smo imali neka otvorena vrata što su nama i tekako značila, jer je naš prvi film. Ni manje ni više u MTS dvorani, pored
svih bioskopa, to je stvarno glavno mesto. Svako nas pita, MTS dvorana, već kao, ne znam, ostvarenje snova već na početku. Uvek može bolje, uvek može i više od toga. I mi znamo šta je to moglo još bolje sada, ali nije vreme uopšte za to. Tako da ovo je neki, pa da kažem, maksimum koji i zaslužuje naš film i naš trud. Tako da mislim da i ne bismo trebali da imamo nešto više od ovoga. Kako bi bilo mesta za neki napredak, barom u tom smislu distribucije kasnije. To jeste taj prostor, ali sada je bioskopska sala. Imaju oni i dvoranu koja prima 1500 ljudi. Tako da ima mesta za napredak. Dobro. Nismo rekli da je premijera zapravo utorak, je li tako, beogradska premijera? Da, utorak 14. marta. 14. marta u 19.30. Šta će biti dalje sa filmom? Pa kao što smo pričali, festivalska godina je ova za film. Ne bismo radili distribuciju onu kao što svi filmovi rade u bioskopima svakog dana. Imamo sada premijeru i to je to. Nakon toga idu festivali, vidjet ćemo koji, jer naravno to su filmski susreti. Ja se nadam da će sada biti i mesta i za naš film, jer prošle godine nije bilo mesta. Nadamo se festivalu FAF, festival isto u Beogradu, festival autorskog filma koji se održava isto u MTS dvorani. On je novembra meseca. Tu su inostrani festivali, jer naš žanr, thriller, horror, ima dosta prolaza kad su u pitanju inostrani festivali. Ima stvarno puno festivala koji se bave tom temom. Tom tematikom, da. Tako da, bit će interesantno što se toga tiče. Naše da konkurišemo, pa kako bude. Koji festivali prihvate naš film. Dobro. Dobro, je li u planu nešto novo? To je sad, to se tako, jel te uvek se pita kad izađe film. Šta je novo, šta je sledeće? U planu je da se posvetimo malo i pozorištu sa Ivanom Nedović. To je neki plan koji bismo voleli da doživimo u toku leta. A što se tiče ovog dela filma, jeste naravno da je u planu da se radi nešto više od ovog što smo do sada. Samo što je za to potrebno, ako smo sada radili ovako 2,5 godine, još više vremena da bi imali neki bolji kvalitet. Pa ćemo raditi na scenariju isto od leta. U toku ove godine bismo radili na scenariju, pa onda iduće financije, pa dok dođe snimanje, pa i tako dalje. A ideja? Ideje ne manjka. Da, ideje ima mnogo sad samo koju odabrati. Ali pažljivo biramo, nije potrebno žuriti, prvo niko nas ne juri sada. Mislim da bi morali da povedemo računa, jer ipak je priča najbitnija u filmu. Pa tek onda oprema, kamere, mikrofoni i ostalo. Dobro, ekipu nećeš da menjaš, eventualno da proširiš. Da. Proširenje je u planu jer ima previše talentovanih. Pa evo, imamo akademsko pozorište, imamo treću polovinu, imamo škole glume koje stvarno imaju izuzetno talentovane ljude. Na kraju krajeva imamo i glumce Narodnog pozorišta, imali smo ih sad u filmu, što ne bismo imali opet, što ne bismo mešali. Tako da u planu je da svako pokaže ono čemu je najbolji. A mi se sa svima družimo i znamo šta bi bilo idealno. I u planu je da taj film ima više epizodnih likova. Baš iz tih razloga. Da će opet biti neka akcija sad, kao da iskopam, da izvučem. Pa ne, akcije su dobre. Ja znam da su one odlične kad je u pitanju punjenje sale danas. Ali to su izuzetno skupi filmovi. Koliko god nama bilo omogućeno sada za idući projekat i što se tiče financije i svega, nije moguće odraditi akciju nekog većeg kvaliteta kako bi trebalo da se radi jedan akcioni film. Tako da nije u planu ono što smo mi pričali, a ja sad, mnogo je rano da pričam o nekim idejama koji su tu priče, ali nije u planu da bude akcija, više je to neka drama. Nama bar u Srbiji drame ne manjka. Pa dobro, ne drama, nekad drama komedija. Vidjet ćemo, da. Mislim, možda na kraju ispade nešto sasvim treće, ali imamo dosta ideje u glavi, tako da biramo pametno pa ćemo da vidimo. Dobro, idemo ovog puta samo na čistu emociju, to je ono što je definitivno... Da, što mi i volimo. Da. I šta onda da, ajde samo još jednom onako zaokružimo, utorak, 19.30, MTS dvorana, prihvati ili odbi u Beogradu, premijera, beogradska premijera
jednog zaista divnog filma i krune do tadašnjeg grada ovih divnih ljudi, neverovatnih ljudi. Kasnije ćemo vam ispostaviti račun za ovu silnu reklamu. Ali, valjda je normalno kad u nešto, ili ste vi dokaz onoga u šta većina nas je odavno prestala da veruje, da kad u nešto istinski veruješ, kad u nešto uložiš toliko rada, truda, ljubavi, mora to nekako dobrim da se vrati. Pa nadam se nekako da. Povratna ta povrat. Ono kad si pričao o pozorištu, kad se naravno igra, pa ideš na momentu ti imaš povratnu reakciju publike ili nemaš. Ovde ta reakcija dođe malo kasnije, pa ti onda bude reakcija. Samo je pitanje koliko je čekamo. Ništa drugo. Doći će sigurno, pogotovo kad su ovako velike stvari u pitanju. Velike. Mislim na to da naši planovi su oni koji se ostvaruju godinama. Ako radimo na filmu, to se radi godinama. I dok se taj film vidi, potrebno je određeno vreme. Možda sada naš film, eto, vide ljudi iz MTS dvorane, vide u toku godine na nekom festivalu i to je to. Pa za jedno 5 godina stvarno neko obrati pažnju za taj film. Imamo slučajeve profesionalnih filmova koji su se probili tek posle nekoliko godina, iako su snimljeni pre ne znam koliko. Da, pa evo ta ova serija, La Casa de Papel. Da, pa to je bila najjača serija ne znam koje godine, 2019. Da. Ili kada. Da, doživjela je procvat tek posle mnogo godina. Tako. Tako da, eto, recimo, za par godina, eto vas u pogodu, što mi dobro zašto. Vidjet ćemo. Zašto ne. Tako, momci, hvala vam puno što ste bili gosti televizije Bela Mi. Hvala vam. Hvala vam. Srećna premijera. Hvala. Ja sam negde apsolutno sigurna da će biti fantastične reakcije, jer ne mogu da budu drugačije. Oni su izuzetno iskreni u onome što rade, a ta iskrenost se vidi i na tom velikom platnu i čuje se i oseti se i negde kad jeste ta emocija vodič kroz bilo koji proces, ona ne može da se sakrije, tako da. Idemo za Beograd na premijeru, a nadam se da ćete i vi, poštovani gledalci, imati priliku da vidite kako je bilo na premijeri. Pa srećno. Hvala puno. A i srećno večeras. Malo pre smo pominjali i Akademsko pozorište Studentskog kulturnog centra. Večeras je predpremijera, sutra premijerno izvođenje Medveda i prosidbe ili prosidbe i medveda. Čehov je u pitanju, režiju potpisuje Meto Jovanovski, jedan od najvećih balkanskih glumaca. Profesora, da. Igraju izuzetni profesionalci Akademskog pozorišta Studentskog kulturnog centra. Večeras je to i večeras i sutra od 20 časova. Pa da poželimo puno sreće na predpremijeri i premijeri našim drugarima iz Akademskog. Kad pričamo o onome, kad se nešto radi s puno ljubavi, to se i osjeti. Pa budite večeras ili sutra u Lutkarskom da negde zajedno nagradimo tu emociju. Velikim aplauzom. A vama, momci, još jednom hvala i puno sreće. Hvala vam. Idemo na reklame. Nakon toga slede priča iz sasvim drugog ugla koje nam, kao i svake nedelje, priča Milena Vidojković.